Ćao. Ćao. Šta čekaš? Čekam druga. A misliš da će dođe za tih pet ili je to onih lažnih pet? Ali kao poznavajući njega, obično ne dođe za narednih pet, dođe za jedno pola sata, ali... A ovako u životu šta čekaš najviše? Pa njega. Njega? Njega. Ćao. Ćao. Šta čekate? Njera dečka. Dečka, ha? Evo, snerira kad čekate. Da. Da. Ali ako dečka čekate, je li to onda lakše? Ne. Ne, to gore. Gore. Ali kod konja svi nešto čekaju, to smo malo čekali. Pa da, sad i ja isto to istražujem, gledam šta, zašto svi ovi ljudi nešto čekaju, koga čekaju. Vidite, šta čekate? Ne čekamo ništa, ja i Relja idemo u shopping. Idete u shopping, da. Znači ništa ne čekate kod konja, nikada? Ništa, nikada, nije, to davno prošlo. O, ovako generalno da li čekate u životu? Pa čekam. Kako vam to ide? Strpljivo. Svaka čast. Ćao, brate. Ćao. Kako si, gledam te već, vidim da čekaš poprilično, čekam, pa ja te pitam šta čekaš? Čekam drugaricu, a čekam i Dortmund dvojku. Uuu, kad će to da izađe? Trebalo bi danas. Šta najviše čekaš? Čekaš tikete najviše ili ovu drugaricu? Najviše čekam fakultetsku diplomu. Čekam društvo. Jer stalno čekaj, kod konja, što kod konja? Pa da što nismo odavde i onda samo ovo znamo. Šta najviše čekam? Pa? Najviše sam čekao u životu kad sam trebao da dobijem da li sam upao na Policijsku akademiju. Da. Čekao sam 4 meseca. Šta čekate? Po tebe. Mene? Vidjela smo te tamo i čekamo. A, ja sam sad, evo me, stigao sam. A šta inače u životu čekate osim mene? Neka birokratija, neka diploma, neka ljubav, nešto. Ljubav. Ha? Sreća je lepa dok se čeka. Jeste, dok imaš strpljenja. Ko ume, da, ko može. Či dok imaš, postoji određena granica tog strpljenja za čekanje. Šta prije čekate, ponedeljak ili vikend? Pa pošto sam penzioner, sve jedno mi je. To je najbolje. Pa vi ste sad, vi ste prešli. Da, sam cool. Super. Hvala vam. Glavno sam rekao ženi, vi ste prešli igricu, ubit ću se. Ćao. Da li čekate nešto? Da, drugaricu. Drugaricu čekate. Kod sata ili kod konja? Kod konja. Kod konja? Kod konja. Ali sad se kod sata. Pa to svi znaju da je to konj. Generalno u životu šta je ono što čekate? Čekam rezultate ispita. Čekam. Ne znam šta čekam. Platu. Odmah. Ćao. Šta čekaš? Najviše čekam da dobijem pare. Iskreno, to se nikad ne zna kad je da stigne. Bravo. Kako je? Nikako. Nikako? A šta vi? Jel vi čekate kraj radnog vremena? Čekam mušterije. O, šta najviše čekate u životu? Momka. Momka, ha? Zdravi, diplomu. Da. Ne moramo mi ništa da čekamo, nama sve dolazi tačno kad treba. Vidiš? Tako prvačno, da. A, molim lepo, super, hvala. Ćao! A uživajte. Gdje ćemo sad? Jel čekate nešto? Okay, we are not. Oh, sorry. That's okay. Are you waiting for something here? Oh, yeah, we are waiting for our friend. Does waiting annoys you? Sometimes when I have nothing else to do. Yeah. Maybe like listen music makes it easier. Čekanje koje najšnjera ljudi koji žive u centru grada i onda uvijek im treba pola sata da dođu. Da, jel da, to je uvijek tako simptomatično od ovi što su zapravo najbliži i najduže. Da, onda najduže obično. Čekaš, vidim da si sjela sad tu, to znači da je čekanje otpočelo upravo. Pa mislim, trebalo se završi već, ali da. E, koja ti je tolerancija na čekanje? Ma ja stalno kasnim, tako da imam super toleranciju. Čekanje ti je okej? Pa čekam celog svog života za nešto, tako da ti vidi. Mogu li da vas pitam samo, jel čekate nešto? Čekam da mi unuk bude teniser broj 1. Kao Novak. A šta čekaš? Pa da se slikam s tobom. Evo, pitaj ga! Jesi! Jesi, koji ćeš te raditi? Živim! Evo, šta radiš? Ma ništa, se imamo ovo za remarker. Lepo. Ajde, te pitam. Šta inače čekaš? Čekanje može se tematizuje, ali onda ulaziš u sferu nečega što nije baš previše produktivno. Beketovski. Idem kući sad. Ajde, ćao! Zdravo. I mogu da se slikam s tobom? Apsolutno. Znači, čekaš kraj smene. Mhm, hvala. Čekaš kraj smene najviše, je li to najviše? Da, ja mi je pola sata, hvala.
još pola sata, ali nešto što te onako najviše, neko čekanje koje te ono možda i nervira i to. Da li ima to? Ljubav, a? Viš to je neki univerzalni odgovor, svi čekaju zapravo. Svi najviše čekaju tu ljubav. Dobro je parfum. Hvala. Hvala.